braću i sestri, pomaže Bog. Ovako, dolazim pred jedne komunitne organizacije Srbi za Srbe iz Beograda, koja je, kako se kaže, nastala pre 5 godina. Potrebe ljudi da jednostavno zemlju, da ne bude sve to više na rečima, kao što je nekoliko puta naglašeno. To su bili ljudi iz dijaspore, uglavnom članovi foruma Serbian Cafe, koji su rešili da deluju. Jednostavno šta ih je nagnalo da počnu da krenu akciju je ta poražavajuća slika demografska srpskog naroda, tačnije taj problem bele kuge, koji smatramo jednim od najporaznijih, najpogubnijih za srpsko društvo trenutno. Po nekim podacima, srpski narod gubi grad veličine Svilajnca svake godine, i jednostavno smatramo da ne želimo da se ugasimo kao narod, to je neka zvezda vodilja koja nas je natjerala da delujemo i da se okupimo. Takođe, iritirala nas je neka diskriminacija tih porodica sa petoro i više dece koje su na otprilike taj ciljna grupa koju pomažemo, gde su nailazili na priče zašto ste rađali toliko dece kad ne možete da ih izdržavate, i tako dalje, tako dalje, i okretali su im leđa, otvarali vrata, jer tu smo mi, tako kažemo, skočili i rešili da pomognemo tim ljudima. Naš cilj, kao što sam rekao, je poboljšanje socioekonomskih uslova višečlanih porodica na teritoriji celog Balkana. To je nešto što nas, tako kažemo, malo izdvaja, jer gde god se nalazi srpski narod na Balkanu, to gledamo da budemo i mi. Finansijska stabilnost i nezavisnost svake te porodice sa petoro i više dece je otprilike naš neki dugoročni cilj. Želimo da samo ostavimo te porodice, ne želimo da pravimo njih socijalne slučajeve, da im pomažemo po svakom pozivu, da izigramo neku hitnu pomoć, već da na neki način ih natjeramo da oni sami rade i stvaraju i tako budu nezavisni od bilo koje socijalne službe ili ovakve organizacije kao što smo mi. Mi neki put u šali kažemo da sreće da ne moramo da postojimo uopšte, da ne bi morali da pomažemo naš narod, ali nažalost potreba za ovakvim organizacijama je sve veća i veća. Još jedan ciljeva naše organizacije je takođe želja za obrazovanjem dece i tih porodica. Želimo da im pružimo neku mogućnost školovanja, da im obezbedimo školski pribor, da im platimo godina, potetimo koliko to zaslužuju, jednostavno im pružimo neku budućnost. Sa preći, jedan cilj koji se rodio u nekom proteklom periodu je tako buđenje rodoljublja i te rodoljublje svesti kod naših porodica, pogotovo u tim nekim kritičnim krajima gde živi naš narod, kao što je Krajina, kao što je Kosovo i Metohija, Crna Gora, gde naš narod se osjeća napušteno od matice, i mi na taj način prilikom tih poseta pokušamo da obnovimo tu njihovu svest o Srbiji kao matici i o tom rodoljublju. Način poslovanja naše organizacije je sledeći. Pošto trenutno nemamo svoje sedište, niti kancelariju, sve naše aktivnosti se odvijaju kroz našu web prezentaciju www.srbe.org, gde i organizujemo i planiramo akcije, kačemo izveštaje, slike i upoznajemo ljudi sa našim radom. Prikupljanje donacije je uglavnom preko raznoraznih vidova online sistema za skupljanje donacija, uplata na žiro račune itd. A jedan od stubova, što bih baš naglasio, je transparentnost. Jer svi ste se verovatno upoznali tokom proteklih godina i onih kriznih vremena, koliko je bilo zloupotreba od raznoraznih, tako kažem, dobročinitelja, koji su želeli da pomognu srpski narod, a te pare su završavali ko zna gde. E to je ono što mi ne želimo da radimo i što želimo da vratimo ljudima to poverenje u humanitarne organizacije i jednostavno da im probudimo tu veru. Jer ta transparentnost je najbitnija, ono na što najviše polažemo kao organizacija. Trudimo se da sve uplatnice, sve izveštaje, svaku donaciju prikažemo javno, izvešte za tekući mesec, za tekuću godinu, sve kačemo javno, da kako bi ljudi stekli sve više i više poverenja u nas. Takođe, stalno je dostupan neki presek, godišnji početak akcije organizacije, do sada.
spisak porodica koje su pomognute, na koji način, sa fotoizveštajima, videoizveštajima, sve kako bi se to što bolje dokumentalo, da bi ljudi, opet naglašam, stekli neku veru, da vide da to nije neka prevara, da svaki dinar ide tamo gde su ga ljudi namenili. Planiranje sprovođenja akcija teče na sledeći način, internim dogovorom saznajemo za određene porodice kojima smatramo da je potrebna pomoć. Zatim, na stupovićem mesecu odredimo nekoliko porodica koje obiđemo, napravimo foto izveštaje, video izveštaje i pomognemo sa, i onda na kraju objavimo te vesti kako bi i pošaljimo donatorima izveštaje kako bi oni mogli da imaju uvid u sve to. Zatim, porodice koje pomažemo delimo u nekoliko sledećih grupacija. Porodice koje smo jednokratno pomogli, višekratno i porodice koje smo od skoro počeli da pomažemo sa većim projektima, nekim grupnim, tipa kupovine kuće, skupljanje novca, kupovine traktora i tako dalje. Vid pomoći smo takođe klasifikovali na neki način i gledamo da to prvenstveno bude kupovina nečega čega sa čim bi mogli da se porodice bave, da bi mogli da obezbede tu svoju finansijsku nezavisnost. To je prvenstveno kupovina neke sitnije stoke, živine, što bi oni mogli da uzgajaju, kako bi mogli da se prehrane. Pre svega, da ne moramo mi da im dajemo konstantno neku pomoć u hrani, već sami da obezbede to. Sledeće što sledi je neki vid ogreva građanskog materijala kako bi mogli da steknu neke najosnovnije uslove za život dostojne čoveka u 21. veku. Zato tu su onda neka osnovna bela tehnika, šporici, frižideri na drva, tako dalje. Sledeće što smo počeli da praktikujemo u poslednje vreme, a to najčešće praktikujemo u delovima Balkana gde živi naš narod, gde je najugroženiji. A to je vid pomoći u smislu literature pravoslavne, istorijske, srpske književnosti i tako dalje, koja je im pomogla da održi jednostavno tu svet, tu srpsku svet. Akcenat je na održavanju te pravoslavne svete, pogotovo u oblasti Krajine, gde se stavi akcenat, jer dosta ljudi onako više obraća pažnju na Kosovo i Metohiju. To je jednostavno 99% tih patriotskih i nacionalnih organizacija usmereno na Kosovo i Metohiju. Ja bih dao akcenat, jedan i apel, da se pomognu ljudi, da se obiđu u Srpskoj Krajini. Jednostavno, tamo ljudi žive, zaboravljaju od svih. Šta bih još naveo, jeste da su članovi ogranske organizacije rasprostranjeni po celom svetu. Znači, ima nas od Australije do Amerike, što se gaša. Znači, desetak više članova deluje na području Beograda i Srbije, 50 do 100, možemo reći, je razgranato širom sveta, a od skoro smo otvorili organizaciju u Sjedinjenim Američkim Državama, u Austriji i takođe u Republici Srpskoj. Tako da imamo svoje, da kažemo, poslovnice u Austriji, Americi i tako dalje. Zaključak neki je da Srbi za Srbe nastoje pokrenuti ustavnu energiju, pre svega srpske dijaspore, zatim matrice koje bi minimalnim ali redovnim mesečnim donacijama obezbedio i srpskoj deci budućnost da ne moraju da je traže van svojih vekovnih odnosa. Sa malim ali redovnim pojedinačnim donacijama bili bi u stanju da brzo rešimo njihove najosnovnije probleme i da ih jednostavno pokrenemo da mogu da napredu dalje samostalno bez ičije pomoći. Todo el grupo.